Pozdrav Raja sa Facebooka, šta ima, šta se radi? Gde ste Raja? Evo ovako, napokon da i mi snimamo jedan normalan klip. Evo ovako, ovaj klip je namijenjen onima koji nas prozivaju na Facebooku. Pišu nekakve glupe komentare. Ovako, prvi glup komentar što sam ja pročitao je bio: u kakvoj vi to kući snimate, kakve su vam to ponjavite dali? Evo ovako, Jarane, ako nas gledaš, a nadam se da nas gledaš, ono nije naša kuća, niti naše ponavljice. Ono je kuća od jednog čovjeka koji nam je dao da snimam klipove, koja njemu ne treba. A tebi, Jaran, ako se ne sviđa, slobodno ne moraš da gledaš klipove, a ima Raje koji nas želi da gleda. Znači, drugi glup komentar koji sam ja pročitao je: kao mi nemamo vode u kući, nemamo gdje da se kupamo. Onaj drugi klip što smo snimili, noćno kupanje, što se kupamo u bari. Znači, taj klip smo snimili da bi izbacili osmijeh na vaša lica. A ti ako si toliki frajer, izađi na minus 15 pa da vidiš svoje reakcije. Znači, nemoj da pišeš ono neke glupe komentare koje nemaju niđe veze. Isto tako kao što on rekao, ako se ne sviđa, znači slobodno nemoj nas gledat, ima ljudi koji nas žele gledat. Znači, Tako je. to je to. Ovaj klip je samo zato snimljen. Imamo još puno spremljenih klipova, ali ovaj želimo prvi da postavimo samo zato što nas vi prozivate i slične stvari. Tako je. Evo ovako, ima ljudi koji želimo da pozdravimo. Ovo je bio brzinski, znači klip. Ima ljudi koji hoće da ih pozdravimo. Evo ovako, u prvom klipu što smo imali motor, to znači da pozdravimo Almira Cindija Mustafića koji nam je dao motor da snimamo taj klip, Amiru Mustafić, Alena Purkovića, Adana Metovića tako je, Meš, zvano Mešu, i jedan pozdrav u Njemačku ide Emini Suljkić, veliki pozdrav Mirsadu Mojkanoviću, Harisu Horiću, onom Nadeldanu, Gilberu, ono, znaš, da, razumiješ. tako, To je to. i ima jedan pozdrav Inesu Imamoviću, mojom velikom prijatelju. Eto Raja, ovo je bio samo znači brzinski klip. Vidimo se u sljedećem klipu, bit ćemo luđi, niste sve što vas očekuje. Eto, pozdrav, Raja.